Srećna vest stigla nam je iz Fort Benninga u Sjedinjenim Američkim Državama sa drugog svetskog kupa iz streljaštva u ovoj sezoni. Zlatno odličje ponela je naša gošća Andreja Arsović. Prvo sve čestitke tebi, Andreja, ali pre nego što popričamo red je da pomenemo i ostale dobitnike medalja. Zlatom se okitio i Andrija Zlatić, srebro i bronzu dobila je Zorana Arunović, a Jasna Šekarić također osvojila bronzanu medalju. Dakle, 5 trofeja ukupno za srpske strelce. Andreja, dobro jutro i od mene i dobrodošla u naš jutarnji program. Sa sve ovom puškom ovde koju si donela, mene malo strah, ali dobro. Preživit ću. I ti, Bojana, pretpostavljam. Pa ja se ne plašim oružje. Ja kod kuće imam. Ti si opasna devojka. Dobro jutro i hvala što ste me pratili u Americi, što ste me pozvali da budem ponovo vaš gost. I bolje vas našla. Mi nismo sumnjali da ćete vi ostvariti ovako dobre rezultate. Kakvi su utisci? Pa moram priznati da sam imala težak zadatak u odnosu na prošli svetski kup kad sam također osvojila zlatnu medalju u ovoj disciplini i kada sam oborila svetski rekord. Imala sam jedan period za koji sam u stvari morala dobro da se spremim i spremila sam se i opravdala sve te lepe rezultate koji su se desili na prethodnom svetskom kupu i trenutno sam za sada jedini strelac u svetu koji je po novim pravilima osvojio za redom 2 zlatne medalje na svetskim kupovima. Svaka čast, Andreja. Koliko je potrebno, reci nam, truda i odricanja da bi se ovako vrhunski rezultati postigli? Puno godina. Ja treniram od svoje 13. godine, znači 13 godina ukupno se bavim streljaštvom, od 2005. sam u reprezentaciji, u stvari od 2005. se i ozbiljnije bavim streljaštvom i mnogo više odricanja, mnogo više treninga. Moram reći da sam puno nekih ekskurzija propustila, lepih rođendana, proslava, ali na kraju se isplatilo. Imam dosta prednosti, dosta mana, ali sam u svakom slučaju zadovoljna. Koliko vam je koristilo iskustvo Jasne Šekarić koja je poznata naša sportistkinja i uspešna u ovom sportu? Jasna sa nama putuje, ali nažalost pucamo različite discipline i Jasna mi je prijatelj sa streljaštva veliki. Moram priznati da, ja mislim da ona toliko nije ni svesna koliko nam jednom rečenicom psihološko može dobro pomoći, jer najbolji sportista 20. veka u streljaštvu, kad vam jednu lepu reč kaže, vama mnogo može pomoći, pogotovo što vam mnogo može dati motiva i snage za buduće. Ti se baviš disciplinom malokalibarska puška i vazdušna puška, da. Je li tako? Da. Dobro, ovo je vazdušna puška. To je vazdušna puška, da. I to je jedina takva puška u Srbiji trenutno, je li tako? Trenutno, da. Model izašao u septembru prošle godine. Ja sam u novembru već imala tu čast i za sada sam jedina koja ima ovu pušku u Srbiji i sa njom sam oborila svetski rekord. A odakle želja da se baviš ovim sportom? Pa drug me nagovorio, to jest nagovarao me nekih mjesec dana da krenem u streljanu. Pa dobro, nije mu dugo trebalo. I ja sam krenula i svidjelo mi se što ima više devojčica nego dečaka. U stvari to je bio neki prvi... Ako bi rekao? Da. I dan danas je u stvari u tome uopšte. I naše ženske discipline su mnogo masovnije nego, više posvećene nego muške. A šta misliš, zašto je to tako? Pa možda hoćemo više da se dokažemo u tom muškom sportu, da tako nazovem, a i možda se više trudimo od njih da imamo bolje rezultate, pa... Jel smemo mi da uzmemo ovu? Naravno, slobodno. Evo, izvolite, možda ti nešto znate. Evo. Da li znaš kako se drži? Ovako. Da. U snimatelja mora. Neću snimatelja, ali ti možeš da imaš oslonac, je li tako? Da bi mogla da pucaš. Oslonac levom. A oslonac ti je ovako. To mi je oslonac u ležećem stavu da imam još i remnik koji povezuje pušku, a u stojećem možeš samo da se ispraviš i da nasloniš levi lakat na levi kuk. Dobro. Malo se iskriviš. Malo. Evo, otprilike tako ide. Dobro. Šta si nišanila, priznaj? Pa nišanila sam tamo sveće. Moram priznati... Upoljak jedan. Za vazdušnu pušku, ova puška je dosta teška. 5,5 kilograma ima. I mnogo je teška, ali takve su nam u stvari pravila za nju. Andreja, reci mi, koje su predispozicije da bi neko mogao da se bavi ovim sportom? Ja sam počela u 6. razredu osnovne škole, poslednja granica za ozbiljno bavljanje nekih 7. razred, 8. najkasnije. A šta za sportiste znači oboriti svetski rekord što si ti uradila? Pa, ako vam kažem da 2% sportista u svetu ima sreću da obori svetski rekord, meni to samo znači da je još jedna lepa priča u istoriji, ne samo mojoj, nego u Streljačkog saveza Srbije napisana. Kao i sa ovom pričom što sam malo pre rekla, da sam trenutno jedini sportista koji je 2 puta za redom osvojio zlatnu medalju. Za mene to samo jedan veliki uspeh pored medalja koji želim da ostavim neki trag u svetskom streljaštvu. Jel se nadam da će biti treći put? Nadam se, ja za 5 dana putujem na 3. svetski kup, malo nam je sve to sada pomereno, ide jedno za drugim. Pa vidjet ću, potrudit ću se, ako uspijem ponovo se vidimo u vašoj emisiji, pošto me pratite. Mi ćemo ti sve vreme držati palke, sigurni smo da ćeš pobediti. Hvala puno.
Koji su još tvoji planovi, pored toga? Planovi, ove godine imamo još mediteranske igre posle tog svetskog kupa, zatim 4. svetski kup i ciljno takmičenje nam je prvenstvo Evrope u malokalibarskom oružju u Osijeku ove godine, krajem jula, tako da nam je to takmičenje kraj sezone. Imaš li neku preporuku zašto mladi ljudi da se bave streljaštvom? Dođite da probate. Kako je tebe drug ubedio? Pa meni je to mnogo zanimljivo i da je u pitanju oružje, da nije u pitanju, ne znam, lopte ili tako nešto, da ne morate da trčite. Ja preporučujem... A ti ne voliš da trčiš? Ne, nego voljela sam trčim i kao mala i dan danas, ali eto u tom trenutku mi je to možda bilo zanimljivo što mi je on na takav način to rekao. Ali ja pozivam sve mlade da dođu da se probaju, da vide kako to izgleda, možda vam se svidi, ali preporučila bi svim mladima da se bave bilo kojim sportom, da li rekreativno ili vrhunski, na primjer kao ja i moji prijatelji iz reprezentacije, ali da su što manje u kući za kompjuterom i da imaju što više vremena da su napravili. Ili ukoliko imaju strah od oružja kao Tijana, da dođu i da pobede taj strah. Naravno. Ne moraju da trče, ali moraju da drže 5 kilograma u rukama. Ne, verujte mi da sve moje prijatelje koje sam dovela u stranu, koji su pucali iz pištolja, su se oduševili, nije mnogo teško, nemoj da se brineš, svi su bili oduševljeni i svi su se naravno vraćali više puta. Streljaštvo je više individualni sport, tako? Ali je vaš tim, reprezentacija naša, kada putujete na neka prvenstva, jel se družite vi? Naravno, mi smo kao jedna velika porodica, ali zaista ja nekad provedem, evo, na primjer, mi smo sada od februara svi zajedno, više sam sa njima provela vremena ove godine nego sa mojom porodicom. Tako da, uopšte sva ta druženja, putovanja, mnogo su nas izbližila. Vama to dođe kao ekskurzija, tako? Pa, otprilike ne mogu baš da kažem kao ekskurzija, ali moramo pre ponoći da idemo i u krevet, ali... Ali dobro, na taj način nadomešćuješ sve ono što si propustila, o čemu si pričala malo pre. Da, otprilike imam prednost tu što u odnosu na moje vršnjake dosta više putujem, što imam jako dobre prijatelje i van Beograda, tako da meni to nešto što me je zadržalo tu, pored medalja, ali društvo prvenstveno. Reci mi, Andreja, ti kao neko sada kao sportista koji se profesionalno baviš oružjem, kako komentarišeš to što sve više ljudi ima dozvolu za oružje i sve više pištolja, pušaka po kućama, ne znamo ni... Pa dobro, neki idu u lov, pa im zbog toga treba. Dobro, moguće. Ja mislim da neki to iz hobija drže. Pa prvenstveno ja mislim da je iz hobija, možda zato što to vole i zato što žele da imaju, jer im neko blizak ima pa hoće i oni, stvari ne znam. Mislim da je u pitanju samo ljubav prema tom oružju i prema tome što žele u stvari da imaju to. A imaš li ti oružje neku kući? Ne, nemam oružje, apsolutno nemam ni dozvolu za držanje oružja ni za rukovanje. Da li je moguće? Pa moguće, zato što meni mojih treninga... Andreja nema, pola Srbije ima. Da, zato što puno treniram i meni mojih treninga zaista dovoljno. Apsolutno nikad nisam imala želju da imam neko oružje kući, ali ako želim da odem, onda odem kod mene u moju streljanu na Partizanovom stadionu za rekreativno gađanje. Tamo imam jako puno nekih pištolja na izboru, pa mogu sa njima da pucam, ali mislim da nema potrebe da držim to u kući. Hvala puno, Andreja, hvala vam na pozivu. Programu već smo rekli da ćemo ti držati palčeve. Sigurno smo da ćeš pobediti na tom takmičenju. A mi nastavljamo dalje po podacima